toplotni udar. Svi smo spremni, komandire Noco. Vrlo dobro, Simo. Sad počnimo vežbu sa savjetjivom lopatom. U redu, gospodine. I krećemo. Tako je bolje. Lončiću, šta za ime sveta radiš? Izvinite, gospodine, samo pokušavam da se rashladim. Danas je najtopliji dan do sada. Razlog više zbog čega moramo biti na oprezu u slučaju požara, Zdravko. Tako je, Simo. U ovakvim uslovima nikada ne znaš šta može da izazove požar. To je bilo blizu. Trava je toliko suva da je umalo sunce nije zapalilo kroz staklo. Dobro, Ana. Vreme je za naš roštilj. Tata, molim te, reci mi da nećeš nositi taj šešir. Ja mislim da je modern. A ovaj ventilator me rashlađuje. Samo da pokupim neke sitnice za roštilj i krećemo dušom. Pa, barem neće biti gore nego prošle godine. Evo, sve što je potrebno za luksuzni i ako smijem da dodam prilično genijalni roštilj na solarni pogon. A možda će i biti. To je savršeno, Mico. Poli što više trave možeš da bi sprečila širenje vatre. Razumem, Simo. Lončiću! Šta sada radiš? Izvinite, gospodine, danas je mnogo vruće, a voda mi baš prija. Odlično, Zdravko. Hvala, Simo. Ne razumem zašto si htjela da pravimo roštilj čak ovdje među ovim ruševinama. Zato što je tiho i mirno, nema nikoga unaokolo. I niko ne može da vidi naš smešni roštilj. Dobro, čuo sam te. I ne znam na šta misliš. Ovo će biti najbolji roštilj u Plamengradu. O, ne! Hej, pogledajte, društvo! To je Ana! Zdravo, Ana! Zdravo! Ne prilazite, ja ću doći do vas. Šta to tvoj tata sada pravi, Ana? Ništa. Hajde da pogledamo. Šta? Ne! Zdravo, deco! Hoćete li da vidite moj roštilj na solarni pogon? Da, hoćemo i ovo. Zovem ga Suncomatic GTC. Ova velika srebrna činija privlači zrake i sakuplja ih evo ovde. Šta nije u redu s običnim roštiljem? Da li je vruće i ovo? Jeste, Tara. Dovoljno vruće da ispečeš nešto. Recimo ovu kobasicu. Samo je stavimo ovde. I gledajte kako cvrči. Ništa se ne dešava. O, čoveče. Jedan oblak na nebu i baš sad da zakloni sunce. Imam ideju. Zašto ne bismo svi otišli kod tebe na roštilj? Znaš, onaj sa ugljem. I toplotom. Dobra ideja, Ana! I tata, Da, Ana? molim te skini šešir. Priznaj da ti se sviđa. Ništa kao čaša hladnog soka od pomoranđe posle napornog rada na suncu, zar ne, Mico? Da mi je sladoled od jagode u frižideru, ali ne mogu da ga nađem. Lončiću, jedeš moju jagodicu na... Izvinite, gospodine, hoćete li da je vratim? Ne, u redu je, Lončiću. Uzet ću samo čašu vode. O, hvala, Konačno, normalan roštilj sa kobasicama koje se stvarno peku. Samo da znaš, Suncomatic GTC je savršeno dobra sprava za pečenje. I sada kada je taj oblak prošao, sunce će ispeći tu kobasicu očas posla. Zapalio se!
To ne izgleda dobro. O, čoveče, ova, sunce, matika, GFS, gori. To je suncomatik GTC. Bolje da pozovemo vatrogasca Simu. Ne, to je samo kobasica. Pustite mene. Eto. Jesi li dobro, Ana? Da, dobro sam. Ali vidi šta si napravio. A zašto ne možeš da uradiš nešto normalno? Zašto uvijek moraš da me sramotiš? Izvini, ljubavi. Nisam hteo da te postidim pred prijateljima. Ali jesi. Da li je sve u redu? Da, sve je u redu. Samo želim običnu kobasicu. Spremljenu na običnom roštilju. Bez smešnih šešira. U redu, Ana. Pogledajte! Boca! Pomerite se svi. Širi se. Wow! Pazite! Stanite. Krećemo se ka litici. U klopci smo. O, ovog puta ćemo morati da zovemo vatrogasca Simu. O ne, baterija mi je prazna. Šta ćemo sada da radimo? Upotrebimo moj šešir. A solarni paneli imaju utičnicu za napajanje. Eto. Trava se zapalila kod ruševina, a ljudi su zarobljeni na litici. Trava se zapalila kod ruševina, a ljudi su zarobljeni na litici. O, Tomo. Ponovo me hvata vrtoglavica. A šta ćemo sada da radimo? Evo ga Sima! Mico, ti prskaj po travi. Mi ćemo uzeti savitljive lopate. Dobro, Sima! Nadam se da će stići uskoro. Pogledajte, evo ga! Hajdemo svi. Idemo na sigurno. Zdravko, pobrini se da svi budu dobro. Moramo da zauzdamo ovu vatru. Žao mi je, Simo. Ja sam izazvala požar kada sam ostavila staklenu bocu na suncu. Pa nikada ne možeš biti dovoljno oprezna kada si u prirodi po ovakvom vremenu. Drago mi je što su svi dobro. Da, zahvaljujući Jovinom šeširu. To je obična fotoelektrična ćelija sa utičnicom za telefon. Kako god da se zove tata, Toma je u pravu. Tvoj smešni šešir nas je sve spasio. Da li sam sad tvoj heroj, a? Tata, ne bih baš preterivala.